Nedelja, 8:45, 7. jul, vreme je za pijacu, šalim se, danas to preskačemo. Non stop se priča o nekoj zaradi dostavljača, koliko zarađuju, kako to funkcioniše, a ja ću pokušati u ovom videu to sve da vam predstavim. Neka bajs bude najmerodavniji. Palit ćemo bajs i gledat ćemo njegovo vreme koje će pokazati tačno koliko može da se zaradi za sat vremena. Na aplikaciji se palimo i krećemo. Nismo u nekoj zoni u kojoj bi trebalo nešto za doručak da udari, ali to nema pravila. Kad hoće da ti daće ti makar ispod kamena bio ima da te nađe. I onda kaže, dostavljač prolazi kroz crveno. Kuća kobaje udara jutrima, ali kako kad. Može da se desi neki mek ili tako nešto. Znači, kad te pitaju, ne pitate niko ni, e, čao, kako si, brate, jesi se umorio, jel si gladan, kako su tvoji, to niko ništa, samo pita, e, kad si krenuo, brate, koliko si bacio. Prošlo je 10 minuta, promenio sam više delova grada i priželjkujem nešto da udari. Zadržao sam se 2 minuta ovde, idem dalje sad. Pa, eno jedna torba. Brat čeka. Čekića kafeteriju 100%. Jao, to je ovaj Rus budi. Prepoznajem bajs, zato što ova nožica. Privjet, baćuška. Kako ti ide? Evo, brate, snimam video za YouTube. Šta snimaš? Koliko može u voltu da se zaradi za sat vremena? Baš malo. Šta kažeš, brate? Može jednu. Kažem manje. Volta je najbolji posao u svetu. Najbolji posao u svetu? Tako je. Bonus, ну, на ове недели не радим, то је пуно нових достављача у граду. Стварно? И мало је, мало, ја? Тако је, вот. Ja počeo posao na današnji moment u 8 sate i vidim 8, 9... Novi glava. Da. Ujeboć. Mislim, šta je za ljudi. Pa a, ima nas dovoljno, brate. Mislim, da. Ima nas previše. Da. Ima nas. A, pre nedelju bilo dobro. Zaradio bonus već u subotu. Ujeboć, da, bravo, brate. Da, vot. A na ovoj nedelji... juče je zaradio 24. 24 komada? Da. 5000? Da, ну, malo. Malo, brate. Koliko sati? 12 sati? Obično radim 35, 36 dostava u svaki dan. Da. Danas se očekuje isto da bude slabije. Zato što nedelja, zato što odmori. Da, i zato što, da. No, i zato što jeste, novi, jeste. Novi dostavljači. O, i puno novih dostavljača i... Ja sam počeo da danas prvi video snimam iz dostave. A šta za YouTube kanal, kako se zove? Acki Lada. Acki Lada? Acki mi je nadimak, a Lada su 4 slova. Aha. Kako doživljavaš content kreatora. Aha. U 4 slova. Danas je prvi video za ovo, pa ćemo vidjeti kako će da bude. U ostalom,
jako se loše kotiramo u gradu što se tiče saobraćaja. Znaš, ima stvarno među dostavljačima majmuna koji prave ozbiljne prekršaje i ugrožavaju i druge učesnike i sebe. Da, razumem. Ali hoću i da iskristališem sliku. Aha. Zato što se trudim da budem maksimalno korektan i da se to vidi. Aha. Znaš, da ne budemo tako crni u očima javnosti. Da. Jer nismo crni. Da, stvarno. Nismo crni. Sviđam se. To, vrat. Ideš da voziš? Da, srećno. Hvala, vrat, takođe. Jel sve dobro vidio? Ovo želim nosi masku. Ladno. Masku nosi nepravilno. Nije maska preko nosa, nego ispod nosa i onda će se zaraziti. Viš, nisu poveli računa da ljudi informišu. Da maska štiti, ali mora biti preko nosa. I mora biti brada, usta i nos. To je uslov. Ajmo kroz trčiku. Ohohoho, gde si Mire? Sećate, brate, nećeš biti u videu. A? Sećate, nećeš biti u videu, brate. Što? Ne, pa, zato što ti ja pričam krupne stvari. First blood. Evo je prva. 252 dinara. Idemo Niš. Dobar dan. Iritantno mi je da sviram, pa neću to da radim. Ujebim ti život. Evo vam poeni za sledeće izbore. Rešite biciklističku stazu sa ove strane. Dobra investicija, može dosta da se opere para. A može i fino da se prevrne na glavu. Čipe s ovim električnim su najopasnije, zato što oni imaju neku svoju zamišljenu liniju po kojem se kreću i onda ne smijem da mu uletim u točak. Uff, pa sam zabao semafor. Očekivao sam zeleno, ali ništa, može i ovo. A ovo je poslovno vozilo, ali ja više cenim to baš. E, sada vidimo da ćemo dobiti. O, odlično. Može, lagano. Hvala. Prava dama. Hvala, vrat. Šije vetar, ko desingerica klince patikom u glavu. Evo sad dve situacije. Prva situacija je ona žena i druga situacija je ovaj gospodin. Kratko sa ženom, jako važna stvar, mora se pogledati u oči. Znači, ne ono kao, imam prvenstvo kao,
dolazim do kružnog toka i ulazim na biciklističku stazu na kojoj se ista proteže i sad kao ja ono idem, brat. Ne, pogledaj se sa vozačem, pogledaj se, sve pogledaj, znači pogledaj se, budi siguran da te vidi i to je to. Što se tiče ovog čoveka, ja sam sad prešao na pešački prelaz koji nema biciklističku stazu i on nije imao uopšte, nije morao da me pusti. Ali je pogledao me, video, pogledali smo se, pustio me, zahvalio sam se i to je to. Po pravilu bi trebao da siđem i da preguram bajs. I mnogi tu greše. Ali tu smo da učimo zajedno. Sve što znam ja, znaćete i vi. A ne znam puno, tako da je ovo dovoljno. Zdravo, bato, stigla klopa. Evo, izlazi napolje. Hvala. Najbolji prijatelj. Ok, 43 minuta. 17 minuta imamo još da dobijemo novu i da je dostavimo. Važi što će da se desi, ali ajde, never give up, baje moj. Jebote. Udariš kontra na jednu stranu, zaobiđeš jednu, dve rupe, treću uletiš da se prevrneš. Jebala vas, biciklističke staze. Ćao, Rade, dobro. To je to, brate. Evo čekić ovde. U apoteci Benjo se, da može se izgrmi ovo što nema. Jaček sat. A ništa, tu sam gde sam, nema šta, ono, mogu da sumiram, taman. Ovde gde sam, mogu da sumiram. Šta kaže ovde? Čekaj. 57 minuta. Zaradio sam za ovaj prvi sat 252 i 18. To je 270, jer 18 sam imao bakšiš. Radit ću nekoliko sati pa ću napraviti presek i onda će se znati prava slika. I ovo je jedna od pravih slika, može uvek da se desi. Da zaradiš samo, da baciš jedan komad i da zaradiš, eto. Možda zaradiš i ispod 250, ali... U suštini, to je to za sad, za početak i to. Pedijatrijska škola, uje. Ovo smo popunjeni svim kadrovima. Kafeterija spremna 6 minuta ranije, idemo Niš. Hvala. Lagano to, nemoj padneš brate preko mene posle. Dugo se čeka. Posle 20 kusur minuta sam je dobio. Cepamo dalje. Nije neka velika cena, samo 160 dinara. 163. Ali dinar po dinar, armija, mora da se zide, jebi ga. Dobar dan, izvolite.
Dajte, evo, živajte. Dajte. Da, čukanja redovnog. Ozbiljno. Idemo u kafeteriju. Posle 34 minuta, jedna urađena, 163 dinara, idemo dalje. Malo jače od evra. Četiri minuta. 163 dinara. Idemo Niš. Biće najjači video ikad, brate. Gde je moj brat? Brat na vezi, odmah rano zora. Evo, brate, sa com. Pričamo, brate. Tuga čime rijad. I kod vas i kod nas, a? Jeste, a? Kod nas je tuga sa dva t. Rio mare pa te, avec ma. No merci. Progovorio sam francuski, brate, od nemanja posla. Dobro jutro, zvezdo. Ništa, bio tamo sa covom, ovim iz Lovčinca. Sad smo ti spominjali malo prije. Šta se radi? Evo, snimam YouTube video, brate. Još buš video. Ćao. Ovaj, snimam YouTube video, koliko može se zaradi u Voltu za sat vremena. Za sat i 45 minuta imam bačene dve dostave, prva 270, druga 163, pa ću uzmem neki presek za još nekoliko sati i da se dobije nešto, neka cifrica, nešto. Kad je busy. Pa nema busy, brate, nedelja pre podne, brate, nema pravila, možda ti šamara i nedeljom. Ali neće bude busy do, boga mi, ako ne, oktobra. Znači, bit ću na dnevniku, da. Drugi sat, 163. Počeo treći sat, može. Zdravo, jeste. Izvolite, prijatno želim. Doviđenja, prijetno. Hvala, brat, tu BMW. Ne spavi. Katastrofalno. Cio. Što stižeš? Srećno da. We'll be right back.
prvom satu sa bakšišom 270, drugi sat 163 i evo treći sat, početak trećeg sata gotovo identičan kao i prva dva. Posle pola sata sam dobio i nakon što sam dobio jednu, dobio sam i drugu. Tako da je već sada ovaj treći sat ubedljivo najjači. A sada je negde oko 11.20. Pritisni i zamisli želju. Božiće, Božiće. On mi se dišiš u dlanju. Kiše kaža, a se nema veliće bra, sakriti tragove sve, da ne nabite. Hvala. Pritisni dugme, četvrti sprat. Wow. Bravo. 1550. Hvala mnogo. Prijatno, želim sve najbolje. Zatvaramo treći sat i dolazimo do zbira. To će biti to. Ostalo je još samo sekund. Ostalo je još 12 minuta, ali je to. Taman dok se prelociram na drugu stranu, isteći će treći sat i sad imamo ono pravo.